Dobrodošli, dragi moji. Danas pripremam posne čokoladne troglove sa kikirikijem. Priprema je izuzetno brza, a ukus fantastičan. Na pari ću otopiti 250 g posne čokolade za kuvanje. Kada se čokolada otopi, dodat ću pola kašike ekstrata vanile i dodat ću 80 g livatskog meda. Sve ću izmešati i dodat ću 80 g pečenog neslanog kikirikija koji sam krupno iseckala. Sve ću izmešati i smešat ću izliti u trouglasti kalup. U kalup sam prethodno stavila prijanjajuću prozirnu foliju. Smešat ću poravnati špatulom i malo ću protresti da dobro slegne. Ovako izlivenu smešu sa kalupom ostavit ću na 1 sat u frižider da se čokolada stegne. Nakon 1 sata, kada se čokolada stegla, izrezat ću troglove na širinu otprilike 1 cm. Izrezani troglovi spremni su za konzumiranje. Želim vam prijatno, sve vas puno pozdravljam do sljedećeg videa i ne zaboravite da nas pratite.